Putevi vina ili vinske rute popularne su turističke atrakcije svuda u svetu, pa i kod nas, posebno u Šumadiji. Šumadija, vinski put, jedan od 17 vinskih puteva. Nalazimo se u degustacionoj sali vinarije Matijašević. To je ono što je novina. Pratimo vaš rad godinama od samog osnivanja vinarije. Maja Jovović-Grašanin, enolog i ovoj vinariji, naš je sagovornik, pa evo da krenemo nekako sa onim što je trenutno najaktuelnije, berba, nikad ranija, sorte, neke sorte su obrane, koliko je sve ovo za vas bio izazov s obzirom na to da evo tek je polovina avgusta, vi ste sa berbom krenuli početkom ovog meseca. Cela ova godina nam je veoma izazovna. Prvo je biljka krenula veoma rano u svoju vegetaciju, pa smo imali mraz u aprilu, pa kiše u cvetanju i sada sušu. Tako da smo krenuli sa berbom već 6. avgusta. 60% vinograda smo obrali, a avgust još nije gotov. To je nova situacija za nas. Normalno je da krenemo berbu krajem avgusta, početkom septembra, tako da ćemo da vidimo kako će izaći na kraju ova sezona. A kada govorimo o kulturi pijenja vina, evo rekli smo, nalazimo se jedna novina kada su Matijašević vinogradi u pitanju, degustaciona sala, kakav je tu plan, jer evo pomenut ćemo i da ste zavredili 26. julsku nagradu, nagradu Dana grada za doprinos u razvoju turizma. Pošto smo rođeni u vremenu korone, naša degustaciona sala je morala da sačeka par godina, tako da je otvorila vrata ovog proleća. Za sad radimo samo na pozive uz prethodnu najavu. U ponudi imamo naša vina i naš džin, tako da imamo dosta posetioca, uglavnom su to Beograđani i stranci koji dolaze na letnje odmore u Srbiju, pa dođu u Izvor, posete Aranđelovac i onda smo i mi na putu. Da li će biti određenih priča o slaganju hrane, vina? U budućnosti da, za sad smo samo orijentisani na naše proizvode, vino i džin. Evo, pomenuli ste džin kao jedan novi proizvod vaše vinarije, pa otkud džin u vinarstvu? Naš novi proizvod i brend je Twin Tigers, lokalni craft gin. Krenuli smo u priču sa džinom tako što smo dobili saznanje da je kleka iz Srbije, Hercegovine, Severne Crne Gore, Makedonije, Albanije najkvalitetnija na svetu. I velike džin kuće, da tako kažem, otkupljuju kleku iz Srbije i naše pitanje je bilo zašto mi ne pravimo i zašto Srbija nije poznata po džinu. I tako smo krenuli u naše prve destilacije. Ideja nam je bila da napravimo planinski čaj. Pošto je kleka veoma lekovita, spojili smo sa kamilicom, hajdučkom travom, majčinom dušicom i još par začina i napravili naš planinski čaj od džina. Tako da je to neki naš novi proizvod koji je veoma dobro prošao kod publike. Uspostavili smo saradnju sa nekih 100 lokala već u Srbiji, izvozimo u 6 država u inostranstvo za sada, tako da nam je to naš novi brend. Da li i Aranđelovčani mogu do njega da dođu, da li ga ima u prodaji? Apsolutno, ima u Milot kafeu i Charlie Discount i naravno kod nas u vinariji. I kada govorimo o ovogodišnjoj berbi, kada će se prvo vino istočiti iz tanka? Početkom marta očekujemo prvo vino da budu na policama. To je naravno Sauvignon i Smederevka, sveža bela vina. Za barikirani Sauvignon čekamo leto sledeće godine, za crvena pa za jednu godinu i po dana.